14. Zlatni kotlić u Surduku koji su otvorili amateri kulturno-umetničkog društva Branko Marković bio je u znaku sakupljanja pomoći za lečenje dečaka Stojana Radeke iz Stare Pazove. Okupili su se majstori u kuvanju riblje čorbe, a kotizacija od 1000 dinara po ekipi uplaćena je u humanitarne svrhe. Imamo 13 takmičara. Malo nas je vreme poremetilo ova kiša, ali opet nije loše. Novac se skuplja za Stojana Radeku, ide fino. Iako je prvo mesto pripalo ekipi lovačkog društva Surduk, takmičari su došli zbog humanosti i druženja. Gde god ima neka manifestacija, neko učešće humanitarno, mi smo tu da se odazovemo i to je jedan lep gest gde god da se održi. Došli smo malo da pomognemo humanitarno za tog dečaka. Među nekoliko udruženja žena bile su žene iz Kupinova i Novih Banovaca. Došli smo sa namerom prvo takmičenje u štrudlama. Pravili smo 10 vrsta, pola posne, pola mrsne, jer je veliki post. Ako je prodajna, sve ide u humanitarne svrhe. Nastojimo da se pojavimo svuda gdje se nešto dešava neuobičajeno, a da je vezano za rukotvorce. I konjički klub Konverzano uključio se u manifestaciju. Imamo negde 10 mladih grla za žigosanje i to je dosta dobar uspeh za naš klub, znači ima podmatka mladih konja, mladih grla. Ceo događaj obogatila je grupa Gara Visokak. Toliko ima puno dece koja su bolesne, koja se obraćaju. Nažalost, ne možemo da pomognemo svima, ali smo uvek srećni ako možemo pomognemo makar nekom. Za Stojanovo lečenje sakupljeno je od kotizacije i prilove 84.000 dinara, a nacionalni klaster bespilotnih letelica koji je snimao promo film Surduka najavio je uplatu na Stojanov račun još 61.000 dinara. Đorđe Radinović, predsednik opštine, izrazio je nadu da će neophodna suma od 300.000 evra biti sakupljena. Možemo samo da pozdravimo i to je zaista humanitarno od svih ljudi koji učestvuju u tome i nadam se da ćemo uspeti svi zajedno da sakupimo velika sredstva za lečenje ovog dečaka. Iako vreme nije bilo naklonjeno organizatorima, ipak se može reći da je manifestacija uspela jer je po ko zna koji put pokazana humanost ovog naroda.